imao sam priliku uživo da vidim kako se prave kokteli i sam da probam. I bilo je jako zanimljivo. Meni se baš sviđa i ovaj smer i sve to što učimo u školi, a posebno pravljenje koktela. A velike su mogućnosti da nastavim da studiram i u ovom poslu da ostanem. Može nekad da osnovim svoju kafanu, ugostiteljski objekat.